Zašto za taj fazu? Ne. Ne, zašto? Ne. Ajmo na YouTube, sereš me. Sereš me? Da. Sad ćemo pročitati ljudi ove donacije. Sereš me. Ja. Cigo, sereš me. Da. Znam to, znam to. Znaš ovo, ja. Znam, burac. Laja se, sereš. Okay, pa ti, kako ti imaš godine? Sereš. Imaš kako ću rad da ću faj nemu jebote? Čekaj, gledaj ovaj klip. Jebi ga štacu, nemam. Kako nemaš? Pa kad će biti? Pa ne znam. Daj, nemoj da me zemlaš. Neka porastam, brate moj, onda ću da imam. Pa ja sam mislio da si ti velik već. A nisam, on je veliki, on je veliki. Ko je velik? Pa, Ruan. A Ruan tvoj brat? On je veliki, onda ja. E, je to rođeni brat? Da, rođeni. Koliko on ima godina? Pa... Ima 18 godina. 18? Pa nije ni on veliki jebote, i on je mali još. Ko? On. Pa ne, ja znam. Kako ne znaš? Koliko ti imaš godina? 16. Ti 16? Da. Ja mislio 20 jebote. Ko? Ti? Ne, ma kakvi. Po 90 god imaš 20. A ti koliko imaš godina? Ja 15. Seros me. Kako imaš? Koliko imaš? Ja imam 15. A lećaj facao, bro. Pa šta je? Izadađa. Imam 16 godina. Ti si stariji od mene? Ne, ti si stariji od mene. Tvoj izbija dobio bar, znaš. Pa ja imam 15, ti 16. Znači ti si stariji od mene. Ne, ti si stariji od mene, druže moj. Pa kako kad imam 15, a ti 16? A ne, ja se znam. Kako ne znaš, jebote? Ja sad imam 16 godina, a ti imaš 15 godina. Pa a ko je onda tu stariji? Ne znam. Pa kako ne znaš? Ti si star, ti si. Pa kako sam ja stariji ako ja imam 15, a ti 16? Ajde razmisli. A ko je starija ti? Pa, ja imam 15 godina. A ti imaš 16. Da. Ko je onda tu stariji? Ja. Evo ga. Bravo, bre. Bravo. Pa ne znam. Šta se smiješ toliko, jebno? Ja imam 15. Sereš me. Pa šta je? Znaš koliko sam počeo to govoriti? Sad svaka druga mi sereš me. Ne znam. A ti koliko imam odgovarati? Ja 15. Dva profesora je prekustra jednog gdje da mi nalaz posla. Jara, neki krine govori sereš me, znam se. Sereš me. Seriously?